uvukla mu se u krevet i moli, Maja očajna, traži pomirenje sa carem, on je odbio. Maja Marinković i Filip car i dalje ne spavaju, već mu se ona uvukla u krevet i pokušala na sve načine da se pomiri sa njim, što je on odbijao. Ja sam sebe grebao, jesam ja pravi počeo. Lezi pored mene i pokaži da si se promenila. Ne pravi od sebe ludaka, nisi ti ludak, rekao je car. Pogledaj mi oči, rekla je Maja. Majo, vidi ti šta radiš. Ja tebe volim, sve je do tebe, ja ovde neću biti ni sa kim, rekao je car. Zašto mi onda ovo radiš? Ponavljala je Maja. Ajde da probamo biti prijatelji, govorio je car. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.